A sada ćemo preći na oči i koristit ću Too Faced Chocolate Bon Bons paletu. Ova paleta je kupljena pre možda nedelju dana u Sephori u Novom Sadu, tako da ona ovako izgleda, to jest kutija ovako izgleda, sad ću vam pokazati kako izgleda naravno sama paleta. Što se tiče nekih fotkica izbliza, to ćete gledati u toku videa i pored svega toga imat ćete fotkice na mojoj Facebook stranici, čiji link naravno možete pronaći dole u opisu, a paleta izgleda ovako, to jest njeno pakovanje izgleda ovako. A bojice, čekajte ogledalo da vas ne zaslepim jer sam sad baš onako opremljena što se ovih svetala tiče. Boje izgledaju ovako. U prethodnih par videa sam imala onako poprilično varijacije na temu, nije bio baš potpuno identičan make-up look, ali vrlo slično, samo sam onako provlačila neke nijanse. To su bile naravno ove rozikaste iz palete, ja ovo ću da vas zaslepim, znači ove rozikaste. Tako da prosto želim da vam pokažem sad možda neku treću varijaciju na temu, možda nešto što sam iskombinovala tada, prosto znam da ste baš oduševljeni mojim make-up lookovima iz prethodnih par videa, tako da eto sad ću da vam pokažem nešto što sam uradila, s obzirom da sam to radila ne tako pripremljeno, nego sam prosto sela i koristila boje koje su mi se svidele. Ne mogu da kažem da li će biti identičan make-up look kao nešto što sam nosila u prethodnim videima, ali svakako mislim da će vam se dopasti. I ono što koristim kao bazu jeste Maybelline Color Tattoo u nijansi Creme de Nude. Ovo je vrlo onako suva formulacija ovoga. Dosta me podsjeća, sad ću vam pokazati na šta, samo da pokušam da ovo razmrljam. Mislim, moram da kažem vezano za ovu, jao bože, mi je ovo ostalo nešto, nije? Za ovu bazu, i ako ostane neki chunk, neki deo na kapu koji nije dobro izbladan, ne morate brinati, pošto kad završite sa svim, on se neće vidjeti, a ova baza je jako dobra zato što baš lepo onako drži senke, samo eto kažem, mnogo je suva, ne znam što je baš tako napravljena. I ne, nije mi stajala otvorena niti bilo šta, prosto tako je od samog početka. A vrlo je slična konzistencija kao ovaj Golden Rose Longstay Eyeshadow Stick koji ja koristim kao bazu i ovaj je u broju 3, tako da vrlo slična stvar što se same teksture i strukture tiče, tako da gledajte, to vam je jeftinija varijanta, svakako oba jako dobro drže senke. Krećemo sa ovom paletom, uzimam ovu običnu četkicu za nanošenje senke na kapak i nanosim ovu koja se nalazi u donjem desnom uglu, skroz obična mat bela senka, nanosim je prosto da setujem bazu. Vrlo jednostavne stvari, jednostavne nijanse sam koristila. Idemo da nađemo ovu, a evo je flopasta četkica i uzimam ovu brown. Dosta je pigmentovana, samo polako s njom. Isto kao i original koji ja imam. Inače, u kolekciji što se tiče Too Faced Chocolate Bars paleta, postoji originalna koju imam, postoji Semi Sweet, to je broj 2, postoji ova Chocolate Bon Bons i postoji ova najnovija Peach. Tako da, ja sam najviše žela da imam original, prvobitno naravno, onda sam original i kupila. I posle toga, Semi Sweet me nije nešto preterano bacila sad s nogu i to, ali kada je izašla Chocolate Bon Bons pre jedno možda, pa ne znam, možda maksimalno godinu dana, mislim u Americi naravno, kod nas je došla pre možda, ne znam, par meseci, ništa specijalno, kada je došla Chocolate Bon Bons, jako sam želela, bukvalno sam zaboravila na sve ostale palete na ovom svijetu, jako sam želela da imam, Chocolate Bon Bons, prosto zbog samog dizajna, nisam ni gledala nijanse toliko, mada sada kad sam dobila paletu vidim da je izuzetno nosiva i svakako bih je preporučila. Do duše, ukoliko ste onako basic girl, onda će vam se više svidjeti original. Sada ću uzeti jednu onako manju četkicu za nanošenje boje na kapak, Aurina, ovako izgleda. I uzet ću ovu svetliju varijantu, to je najsvetliju varijantu koja se zove Sprinkles. I početi da je nanosim skroz u unutrašnji ugao, kao što možete vidjeti, izrazito su pigmentovane nijanse. U nekim trenucima tokom klipa ću malo i da vas približim da vi možete da vidite što ja to radim naravno.
Dakle, Sprinkles je jedna baby roze, to je kao nešto između baby i puder roze, baš je onako lepa. I ova četkica odlično ističe sav pigment koji se nalazi u ovoj senkici, prosto to je jače od mene, ja moram da kažem senkici. To je to. Zatim uzimam ovu srednju roze. Mislim, nije srednja u paleti, nego je srednja što se same nijanse tiče. Ovo sam radila u prvom videu kada ste videli moj rozikasti make-up look. Ovo sam radila, ovu tehniku, a u onom posljednjem sam samo bukvalno stavila ovu najtamniju roze preko cijelog kapka i ovaj brown u crease, to jest pregib, i to je bilo to, apsolutno ništa se ja nisam tu nešto specijalno iscimala, a fantastično izgledalo. Udarila sam jak highlight ispod obrve, što smatram da dodatno naglasi ovaj look, tako da mislim da je to veoma onako, ovo vam je brzinski look, iako izgleda kao da ste radili bog zna šta, ovo vam je look za 5 minuta, bukvalno. Uradite ovako neko nijansiranje. Poigrate se malo, izgleda kao da ste se potrudili, bog zna kako, a vi ste, kao što možete vidjeti, ja sam ovo uradila za 2 minuta. S obzirom da znate da se ja bavim šminkanjem, moram da naglasim da ovako nešto ne bih radila na svom klijentu, nego bih se prosto potrudila da to izgleda daleko bolje i drugačije, ali prosto vi ste želeli da vidite ono što sam ja nosila u prethodnih par klipova, a to je sve bila šminka, nazovimo je, za 5 minuta, tako da ističem dimenzije oka sa ovom najtamnijom roze u spoljašnjim uglovima. Dodajem ovu toplu brown u pregib, zato što mi ovdje malo fali. I to je otprilike to što sam ja nosila. Kao što ste mogli primetiti, nisam čak nosila ni eyeliner. Znam da deluje prejednostavno, ali zaista i jeste. I koristila sam ovu šljokičavu highlight nijansu, koja, kao što možete vidite, dodatno zabiberi cijel taj look i baš onako mi lijepo sve to poveže. Od kad sam dobila ovu paletu, samo sam jednom ovaj matte highlight nosila ispod obrve. Dopada mi se što su ove druge nijanse poprilično mat i onda stavim ovu ovako i ona razbije tu monotoniju i mnogo mi se dopada kako izgleda i ceo look izgleda kao da sam se mnogo više potrudila nego što jesam kada stavim ovu. Tako da, to je to za sada. Sad ćemo da pređemo na donji kapak. Što se tiče donjeg kapaka, samo mi treba uzeti ću ovu istu četkicu i tu šimerastu koju sam stavila ispod obrve staviti samo u unutrašnji ugao. Tu mora da se stavi baš dosta, zato što, opet kažem, da bi se to na kameri uopšte vidjelo. I što se tiče ovog ostalog donjeg dela, bukvalno samo stavim ovu brown koju sam koristila gore u pregibu i to vam je apsolutno cijela priča. Zaista vam kažem, make-up je prelak da se postigne, nemate uopšte frke, svako može da ga postigne, čak ne morate da imate uopšte ovu paletu, nego dovoljno je kao i obično da imate slične nijanse i to je to. Onako, make-up look za koji će svi da misle da ste se baš potrudili, a vi ste sele i uradile ga za bukvalno 5 minuta i to je to. I uzet ću, da bi dodala malo dimenzije oku, ovu tamniju brown koju ću samo da stavim u ovaj spoljašnji deo oka, to je konkretno u ovom slučaju donje kapka, malo da ga, eto, da mu damo nešto. Uzimam ovu veliku, ali vrlo pažljivo, spajam spoljašnje delove gornjeg i donjeg kapka, da bi to izgledalo naravno kao da je jedna celina. Ovo još malo da izblendam, mada ove Too Faced senke se blendaju same od sebe bukvalno. Najbitnije od svega, od cijele ove priče, jeste da to izgleda kao da ste se vi zaista potrudili, a vi ste u stvari sjeli, nabacali 4 senke na kapak i sve to zajedno izblendali i zaista nije neka nauka, zar ne? Tako da mislim da svako to može da postigne. I ovako završeni make-up look izgleda, nadam se da vam se dopao i voljela bih da mi napišete dole u komentarima još jednom, da budem u potpunosti sigurna, da li više volite Get Ready With Me, da li više volite make-up tutoriale. I
ukoliko da berete bilo koji od ta dva, napišite mi da li više volite kada pustim muziku ili radim voice over ili kada ovako sedim i pričam sa vama. Hvala vam puno, nadam se da vam se dopao ovaj video. Još jednom kažem, planiram da uradim baš recenziju posvećenu ovoj paleti, samo polako da se utanačimo Andrijana i ja, pošto mislim kada je recenzija u pitanju da je bolje da imamo onako malo bolji kvalitet, pa ću njenom kamerom sve nekako bolje i realnije boje moći da vam prikažem, tako da eto, to je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video, a ja vas pozdravljam, vidimo se u sledećem. Ćao!